nešto. Ovo mislim da smo, da ste pričali na ovu temu. Kako izlečiti astmu i da li preporučite vakcine protiv alergije i da li da probam lečenje sa kortikosteroidima? Ja ne preporučujem ni vakcine, ni kortikosteroide. Problem sa astmom uglavnom imaju ljudi koji se hrane mlečnim proizvodima, jer mlečni proizvodi izazivaju stvaranje sluzi u disanjim organima, tako da ljudi koji imaju astmu treba da pređu na biljnu hranu, 100% što više svežu sirovu, da piju dosta vode. Postoji jedan jako dobar napitak za disanje puteve, zove se raketno gorivo. Za taj napitak sam saznao kad sam bio na jednom, u jednom lifestyle centru u Americi, na jednom seminaru o zdravom životu. Raketno gorivo se pravi tako što se uzme, to je najbolji preparat za grlo i za pluća, prirodni preparat, uzme se litar vruće vode u koji se isecka 6 do 8 velikih češnjeva belog luka, četvrtina crnog luka, 1 cm đumbira, ako se ima, 1/4 čajne kašice ljute paprike u prahu, 1 supena kašika meda i 2 isceđena limuna. I to se u blenderu izmiksa. I kad se izmiksa, to se pijucka polako kao rakija, to je izuzetno jako, izuzetno jako. To je najbolji preparat za disajne puteve, ali ako se ne koriguju navike, problem ne može se reši. Vakcine i kortikosteroidi su jako štetni. Šta je to kortikosteroidi? To su neki lekovi, kobajagi, koji su jako štetni, koje ja ne preporučujem. Koriste ih za mnoge bolesti, ja to ne preporučujem, mislim da je to jako štetno. Tako da, korigovanje navika i prirodne tehnike čišćenja organizma. Kad se izbace mlečne proizvode, odmah će osoba da vidi kako je bolje.